Kada kažete nerealizovane aktivnosti, vi verovatno mislite na uštede. Međutim, bilo je tu i puno rashoda, tako da ovaj rebalans će svoj osnov imati u korekciji prihodne strane budžeta. Pre svega želim da obavestim građane Pirota da ne brinu da je Pirot jedna od retko likvidnih lokalnih samouprava, da je naš budžet još uvijek dobar. Ne možemo kažemo odličan, ali možemo kažemo vrlo dobar. Ono što ja nezvanično sada mogu da vam kažem, ali zaista podlačim nezvanično, da ćemo mi imati korekciju u prihodnoj strani na nekih 49 miliona dinara, a konačnu cifru ćete saznati u odluci, u predlogu odluke o izmeni i dopuni odluke o budžetu, koja će već biti spremna za nekoliko dana, a za sednicu u oktobru. Pretpostavljam da znate, situacija oko COVID-a nije udarila samo na republički budžet, već izmenila malo i lokalne budžete. Mi imamo pre svega u najvećem delu neprodato zemljište, tu ima nekih neprodatih stanova. Ima puno zapravo stvari koje su pretrpele neke izmene, ali što se tiče ovogodišnjeg budžeta, mislim da će smo godinu završiti uspešno, iako je bila veoma teška. Da li će biti restriktivnih budžeta na Republici u sledećoj godini i kod nas, vidjet ćemo. Mnogo stvari vezujemo za razvoj situacije oko COVID-a, za razvoj vakcine, za vraćanje ekonomske delatnosti na onom nivou na kome smo je imali prošle godine. Kako će sve biti, ja ne mogu da se bavim prognozom, niti to volim, niti smem da radim, ali sam siguran da ova godina neće biti zabeležena kao toliko teška koliko se činila u martu mesecu, ako se sećate, kad je sve stalo. Imali smo mnogo crnije prognoze, sada imamo razlog za optimizam, da ćemo ovu godinu da završimo uspešno, a kako će biti narednim godinama, vidjet ćemo.